Gledaj. Čitaj. Slušaj. Čitaj, gledaj, slušaj. Danas podcast. Dobrodošli u novu epizodu Danasovog podcasta. Ja sam Vojislav Stojisavljević. Danas razgovaramo o medijima, o tome koliko se poštuju i primenjuju ciljevi trenutne medijske strategije. Pričat ćemo o odnosu vlasti i medija. Pričat ćemo o tome koliko ima cenzure, ali i autocenzure u medijima, a i o tome u kojim uslovima i u kakvoj atmosferi danas rade medijski radnici. Moji gosti su Stevan Ristić, direktor nedeljnika Vreme, i Rade Đurić, advokat NUNS-a. Dobrodošli. Hvala pozivu. Evo, kao što sam najavio, da počnemo od toga koliko se poštuju i primenjuju ciljevi ove trenutne medijske strategije. Saglasit ćemo se da je to na papiru izgleda dobro, ali eto kako to izgleda u praksi. Pa mislim da je mnogo gora stvar to što se ne poštuju oni zakoni koji su važeći. Što sad iz strategije treba da proistekne novi zakon, pa onda da vidimo šta se dalje radi, ali ja mislim da je zastrašujuće koliko postojeći zakoni koji nisu najbolji na svetu, ali oni se ne poštuju. Mi zaboravljamo stalno u nekim dnevnim obavezama i dnevnoj borbi što za preživljavanje, što za očuvanjem supstance posle ovo malo medija koje je preostalo, da je čak i javni interes definisan zakonom, da imamo zakon o informisanju koji je takave kakave rade pravnik, verovatno će me dopuniti, ali prosto te neke osnovne stavke se krše na svakodnevnom nivou. I onda kažu ljudi koji su malo i zaslužni za nepoštovanje zakona, kao što su recimo članovi Saveta REM-a, kažu pa loš je zakon. A onda možemo uvijek da ih pitamo, pa dobro, nije ni krivični zakon najbolji na svetu i krivični zakon bi trebalo ove godine da se menja, koliko ja znam, pa opet moramo da ga poštujemo zato što su zaprećene kazne takve da je pametnije da poštujemo taj zakon. Tako da, strategija i ceo taj proces, mi sad, mislim, korisna je digresija, mi imamo posla sa sistemom, sa vlašću koja jako dobro poznaje te ključne reči. 10 godina su na vlasti, mislim da su ih poznavali kad su odneli tu izbornu pobedu. Ključne reči koje negde dobro izgledaju u izveštajima koje kruže, koji se šalju što Evropskoj uniji, Briselu i nekim drugim akterima, a to je da je neophodan dijalog i onda se stalno zakazuju neki sastanci, na tim sastancima mi trošimo naše vreme, pričamo jedno te isto, oni nam odgovaraju na jedan, drugi ili treći način, ali onda se postavlja se čitava stvar kao da je dijalog sam sebi svrha. Ja mislim da nije, da dijalog mora da ima neko ishodište, moramo nešto da se dogovorimo ili ako se ne dogovorimo danas da se dogovorimo u sledećoj sesiji sledeće nedelje, ali mi smo daleko od dogovora oko mnogo bitnih stvari, stalno se organizuju radne grupe, stalno se organizuju neka tela, neka nova tela, i mi iznosimo svoje probleme i mi pokušavamo da utičemo. Oni to koriste zato što onda dolazimo do jedne druge ključne reči, a druga ključna reč je inkluzija. Svi akteri medijski su uključeni u proces odlučivanja. Da li jesmo, da li nismo, i onda smo mi tu često u situaciji da li mi svojim učešćem u tim procesima dajemo legitimitet ovoj vlasti, ali opet to je moj stav onako. Ako ta vlast je dobila na izborima, nemam ja kako da je usporavam taj legitimitet, nego se trudimo učešćem u tim nekim različitim telima da učinimo nešto. Ne može da bude savršeno, ne može da bude jako dugo je loše da bi mi sad učešćem u jednoj, dve, tri radne grupe napravili situaciju da bude fantastična, da imamo slobodu medija kao u Švedskoj. To prosto nije moguće, ali da se borimo oko nekih stvari koje mi mislimo i mislim da oko toga imamo konsenzus u medijskoj zajednici koje su važne trenutno. A koliko je to kad ste već to pomenuli, koliko je onda delotvorna ta borba, ako već znate da sa druge strane imate nekog ko zapravo nije voljan da to nešto ispunja? Ja prosto mislim da bi bilo gore da ne učestvujemo. Zato što bi onda, moje to neki utisak, kad sam razmišljao o svemu tome i kada sam ulazio u neke od tih tela, ako mi nećemo, ko će onda? Prosto mislim da mi možemo da uradimo, a sad baš pričamo pre nego što je počela emisija, pričamo o nekim stvarima koje se prosto ne bi uradile da nije se uključila medijska zajednica ovaj bolji deo.
prosto ne bi se te stvari desile. Tako da je to, ulog je veliki, ulog jeste taj da će oni predstaviti, pa tu nam je NUNS, pa tu nam je NDNV, tu nam je asocijacija medija, znate koliko su osnivači. Da, to me zanimalo, koliko kao to učestvovanje daje njima zapravo taj neki kao alibi. Ali mi uspevamo da odnesemo neke pobede. Te pobede ne mogu da budu prosto velike, takav je sistem, ali je igra živaca, igra strpljenja. I mislim, tu neću ja sad predstavljam nas kao neke žrtve, ali opet mi trošimo i neke svoje resurse i neko svoje vreme i bivamo često optuženi od naših kolega. Pa šta vi tamo sedite sa njima, pa vi njima dajete legitimitet, ali ja mislim da dugotrajan i uporan rad mogu da naprave neke male pobede. Rade, šta vi mislite? Da se nadovežem zapravo na Stevana, medijska strategija kao krovni dokument i to je bila jedna mala pobeda. Naročito zato što je nastalo u jednom inkluzivnom procesu koji obuhvatio i učešće pre svega predstavnika vlasti koji su apsolutno razumeli i shvatili gde se nalaze problemi i kroz samu strategiju ukazali kako to dalje da se rešava. Znači, ali opet da se vratimo. Zakon se, nažalost, ne poštuje. Niti jedan dosledno u onoj meri u kojoj posluje se naravno selektivno u onoj meri koja odgovara i to je ogroman problem. Kako onda da očekujemo da medijska strategija kao takva, iako iznosi jedne fantastične, recimo, kroz svoj akcioni plan, jedne jako dobre namere koje se odnose čak i imaju uticaj na druge propise, kako to da se realizuje kad vi imate osnovni zakon koji se ne sprovodi kako treba. Zakon možda nije dobar, ali nije uopšte loš. Zakon je zapravo jako dobar ukoliko bi postojala određena volja da se to stvarno primenjuje. Nažalost, mi imamo jako selektivnu primenu određenih odredaba i vi zapravo vidite jedan ogroman uticaj, nešto što zapravo oslikava taj kompletan način u kome naše društvo i sistem zapravo obitava i živi, ogroman uticaj predstavnika izvršne vlasti. I jedan postojanje ili nedostatak političke volje da se u određenom momentu zaista nešto reši. I onda to zapravo potvrđujete kroz zakon valja ili ne valja, ne. Zakon je zapravo u osnovi jako dobar, njemu nedostaje imao nekih praznina, ali ukoliko biste bar 50% od onoga što taj zakon nosi pokušali uopšte da primenite, ja mislim da ne bismo uopšte imali problem. I ta medijska strategija ne bi ni sadržala tu količinu akcija koje zapravo, aktivnosti koje predviđa kako bi se taj sistem, recimo, odnosno sami mediji unapredili. Život u kome mediji rade i novinari. A kad smo kod toga, na koji način onda mediji mogu da se izbore za to? Evo, sad smo pričali, dobijaju neke male borbe, ali to ako se ne poštuje, to nešto što je osnovno i glavno, to su ti zakoni. Da li ovo sve ostalo ima smisla? Na koji način se izboriti to, da se upravo ti zakoni poštuju pre svega, pa onda ostalo? Pa mediji imaju tu vrstu moći da mediji ukazuju na probleme u društvu. Ali prosto mi pričamo o jednoj mašini koja je postavljena na taj način da su mediji podeljeni u dva tabora i to nisu se mediji sami podelili, nego ih je podelila izvršna vlast, zato što je znala da će tim mapiranjem medijske scene, gde su jedni mediji dobri, a jedni mediji nisu dobri. I zato na svim onim konferencijama za medije, kad se javi neko iz N1 ili iz neke druge medijske kuće koje postavlja pitanje, koje kritički izveštava, zato uvek ima onaj segment pre odgovora, vi ste ovakvi, vi ste onakvi, dakle da bi se objasnilo ljudima da ti mediji rade nešto pogrešno. I time se smanjuje domet tih medija. Iako je N1 na daljinskom upravljaču prvi. Ja verujem da dobar deo građana kaže, pa to je N1, pa neću tamo, idem ja da vidim tamo ovo što je zvanično da je dobro. Znate, koliko puta je rekao predsjednik države, ranije premijer i šta sve nije bio, da je Dragan Vučićević dobar novinar. Obrazovan i dobar novinar za razliku nekih drugih koji nisu dobri novini i obrazovani. I mi možemo da svaki dan pogledamo portal ili novine koje potpisuje Dragan Vučićević i onda da vidimo kvalitet tog novinarstva. Ja mislim da je to jedini medij na svetu koji je 25. februara objavio na naslovnoj strani naslov da je Ukrajina napala Rusiju. Ja mislim da mediji u Rusiji nisu imali taj naslov, nego počela specijalna operacija, nešto drmano, a ovi su imali napala Ukrajina, i onda je to dobar novinar koji radi u javnom interesu, koji je obrazovan i sve to. Onda mislim da javnost, onda se tu nama polje delovanja smanjuje. Znate, kao vreme je tajkunski list. I ne može da se kaže vreme, a da se ne zakači na to tajkunski list. Isto kaže N1, luksemburška televizija, ovakva televizija, onakva televizija. Danas.
Mislim, i to je, ima jedna stvar koja tu meni lomi mozak. To je, znači, mi predstavnici medijske zajednice, pošto su i oni čak priznali, javno su priznali, da ove GONG organizacije, koje su usput osnivali, ne samo zbog toga da bi ljudi, članovi tih organizacija, išli okolo po Srbiji pa delili sami sebi novac na konkursima za sufinansiranje medijskog sadržaja u javnom interesu, nego i zato da bi napravili tu neku lažnu medijsku zajednicu koja bi učestvovala u različitim medijskim telima, ali oni polako nestaju, oni su se pokazali da prosto nemaju kapaciteta, zato što to je lažno članstvo. Nemaju oni oni nemaju aktivnosti, znači odemo na njihove, ako uopšte imaju portali ili neke platforme koje su online, mi tamo ne možemo da vidimo bilo koju aktivnost do učestvovali na konkursima kao članovi komisije. I onda, kao da od njih polako dižu ruke, mi smo se tu pokazali žilavi. A da nismo, da smo mi rekli pre 5 godina, nećemo da učestvujemo u stalnoj radnoj grupi za bezbednost, nećemo da učestvujemo u radnoj grupi za strategiju, oni bi vrlo lako zamenili nas, rekli bi međunarodnim akterima, kažu, ovi se bave politikom, ovi se ne bave medijskim poslom, oni su protiv mene, oni mene mrze, oni se ne slažu, oni za vreme prethodne vlasti su uživali plodove što su njihovi bili na vlasti, što oni inače i rade, ali onda bi imali neku vrstu dokaza da smo mi nesaradljivi, nekooperativni, ali već imamo ove neke organizacije, PROUNS, ove udruženje sportskih novinara, ovakvih i onakvih, i oni bi onda ušli na naše i onda bi radna grupa za medijsku strategiju završila posao za nedelju dana. Za 2 sastanka dobili bi nešto, oni bi rekli, ovo je super, idemo dalje. Pa, ja generalno mislim da je svako učešće važno i te pobede možda nama izgledaju malo veće i možda i kod nas problem što to ne predstavljamo na način koji je to adekvatno treba, ali to su zapravo ogromne pobede. Posebno recimo s aspekta bezbednosti recimo ili da vi imate sad jedno posebno uputstvo tužioca koje recimo govori o eventualno disciplinskoj odgovornosti tužioca, vam govori da sam taj krivični zakonik i zakonik o krivičnom postupku nije baš tako savršen i dobar, da su tu neke rupe za promenu. To su neke stvari koje se više neće menjati. One ulaze u praksu, ulaze u sistem, na nama je da istrajemo da se one što češće primenjuju, a vremenom će doći i do navike da se to zaista primeni. Evo recimo sufinansiranje. Ukoliko mi dovoljno pokrenemo sve druge redovne, vanredne pravne lekove, ili ukoliko insistirate na tome, to mora u jednom momentu da profunkcioniše. Jer ako recimo mi nikad nismo zatražili neku vrstu inspekcijskog nadzora, makar mi dobijali negativna mišljenja, odnosno neko pozitivno mišljenje, da je nešto sprovedeno kako treba, mi zapravo ne znamo da li će onda radi svoj posao ili ne. Ako taj inspektor sutra ne radi posao kako treba, ništa, idemo njega, deo po deo, da menjamo i taj set, njegovu odgovornost, način na koji radi i razloga zbog to ih štiti neko ko recimo nije sproveo konkurs kako treba i naročito zbog toga što ga možda nije ne možda, nego uglavnom nije realizovao u odnosu na ono što je očekivano, onda naravno da nećemo ništa uraditi. Na ovaj način mi stavljamo zapravo male stvari, male pobede koje sutra jako puno znače u izmeni sistema. I mislim da je neophodno da se to radi. Iako to možda novinari ne prepoznaju, ali sa druge strane negde to jeste zaista vidljivo. Ima tih pokazatelja da čim se nešto iznese, čim postoji način da vi uopšte reagujete, da uradite, znači da je odneta neka mala pobeda. I zato mislim da ne treba da izlazimo i da treba da još uporniji budemo i imamo primjera da i drugi propisi se menjaju, da je veliki uticaj pre svega medijskih udruženja tera one koji donose da moraju o tome ozbiljno povedu računa. Vratio bih se sad malo, apropo ovog što ste pomenuli na to targetiranje medija, podelu medija. Ono što piše kao cilj medijske strategije je da stvori povoljno okruženje za slobodu informisanja i slično. Pa, jel imamo mi danas to povoljno okruženje? I šta bi se tačno smatralo po tim? Pa znate, naravno, da ne imamo povoljno medijsko okruženje, to je potpuno jasno. Mislim, na prvom mestu ne postoji medijsko tržište. Medijsko tržište, zna se šta podrazumeva tržište, mi to ovde nemamo. Dakle, kompanije nemaju slobodu oglašavanja o novcu koji kruži. Na medijskom tržištu postoji dosta novca, ali taj novac se ne raspoređuje pravilno i kvalitetno. Vreme je imalo neke priče koje, ja kad sam pričao strancima, to je njima prosto bilo onako naučna fantastika. Da mi imamo neku akciju pa to je neki rani dani napredne vlasti, recimo od 14. godine, i neku akciju ko se oglasi u novogodišnjem dvobroju, dobije besplatno 2 oglasa u januaru, pošto u januaru tad nije ni bilo ni tema, nije ni bilo ni oglasa, i onda malo popunimo prostora i njima ta kupovina izgleda nešto bolje. I mi objavimo oglas u novogodišnjem, oni zovu 31. decembra da slučajno ne idu ova 2 besplatna.
A mi kažemo, ali kao besplatno je, kao kakve veze ima, nemojte, kao nema veze, mi ćemo da platimo ovaj jedan, ali ne, i vi posle ne pričate više s tom kompanijom, ili vama jasno da to što su oni odustali od oglašavanja kod nas, kako oni, tako i neke druge kompanije. U vremenu se trenutno, mislim i u danasu, oglašavaju samo neke najotpornije kompanije, kao Coca-Cola. Coca-Cola stvarno niko ne može globalno ništa. Tako da mislim da je to, pođemo samo od toga, od finansiranja, a onda imamo dalje smo imali zastrašivanje donatora. A zastrašivanje donatora je kada neko stavi na naslovnu stranu svojih novina da Vreme i ambasada, ajde recimo, Holandije, obara vlast. Mislim, jasno i nama i ambasadi Holandije da niko ne obara tu ništa, ali onda to uđe u kliping, pa onda zvone neki telefoni, pa šef ovog ovde zove svog šefa, pa počne da zvone telefoni, onda će on dobro da razmisli da li će i dalje da ima neki program koji je vezan za ženska prava, koji je vezan za migranti i sve to, da li će on naredne godine da podrži taj projekat, zato što oni kažu da zapravo u saradnji sa Vremenom ruše vlast. Što kao naravno da nije tačno, ali to je bila ta druga faza. I kad kažemo šta je okruženje, pa okruženje je to, ostavili su nas bez novca, testiraju našu izdržljivost koliko još možemo, tvrdoglavost, inat, koliko još možemo, ali na ovom nivou, bez mogućnosti da porastemo, bez mogućnosti da se proširimo. Mi više ne možemo da sebi prosto priuštimo mlade ljude koji sad, standard života jeste porasto, cene kirije su skupe, mi ne možemo da platimo više, mi možemo da platimo naše ljude, pošto je kao i dinamika izlaženja takva kakva je, tako da naši ljudi imaju dosta prilike da rade neke druge poslove, pišu za druge medije, rade neke projekte ili slično, ali mlad čovek kad dođe pravo s fakulteta sa 23-4 godine, ne može da ima tezge i da piše za neke druge medije. I to je, sad da li je to neki mastermind, da je to, ali u praksi to tako izgleda. I onda nam se sužava i polje za razvoj, sužava nam se polje i za delovanje na javnost. A idealno je da postojimo, zato što onda sećate se kad savjetnica za medije predsednika izađe sa onim velikim spiskom koji su sve mediji koji kritički pišu. Pa sad tu ima nešto 15-16%, znam što pola nije tačno, ali nema veze. Ali opet postojimo, postoji privid nekog medijskog pluralizma, iako smo mi koji postavljamo pitanje, koji kritikujemo, kao što smo i prethodnu vlast, kao i onu tamo vlast što smo kritikovali, naše ako je ovo sad čitava javnost, mi smo ovde u jednoj tački i mi možemo da delujemo tu. I tako da je to, za njih, to je idealna postavka. Kroz ovaj rad mi pokušavamo da prosto omogućimo, da očepimo. Ja nisam pobornik korišćenja javnih sredstava, državnog novca. To je pipava tema, mi smo uleteli u to 2014. godine onako dosta naivno, puni poleta, pričamo o medijskoj zajednici, ne sad u Vremenu. Kao sad će to da bude dobar model i to je način stvarno da se bavimo nekim temama kojim se ne bi bavili, pošto su slabo atraktivne na neki način, zato što imamo podršku od državi. Država tu ima i neke, oni uvek stave 5 nekih tačaka koje su bitne za tu godinu. To sve na papiru izgleda sjajno. Ali to je poništeno potpuno. Ja mislim da tu pitanje je da li može i novi zakon, ako se ne ubaci Savet za štampu kao ključna tačka tamo, da li će to moći da izađemo iz prosto mi smo sad zafarbani negde u ćošak i nema mrdanja, a ljudi, medijski radnici u Srbiji, postoji bogataši. Znači, svi nešto pričamo, pazite, u Britaniji je prošle godine ugašeno 250 medija, u Srbiji se napravilo, ja mislim, makar 1000. To su neki portali, to se bere neki novac, izlači se neki novac i to je to. Znači, u godinama krize, globalne krize medija, kod nas se prave novi mediji i ljudi u medijskom biznisu se bogate. I to stvarno, da se nadovežem, to stvarno puno govori o tom prelivanju zapravo u okviru medijskog tržišta koje postoji, ali u svakom slučaju imamo ozbiljan budžet koji se nalazi na strani države i nema razloga da vi sad, kad pogledate s jednog logičnog aspekta, ako neko poseže za nekim negativnim sredstvima, naravno da će onda krenuti da registruje neke portale i da izvlači određenu količinu novca. I to je ogroman finansijski i ekonomski pritisak, uticaj na one koji zapravo na takvom tržištu ne mogu da opstanu. A ne mogu da opstanu, naročito mali mediji na lokalu, zato što su kritički orijentisani. I država kao titular tog novca smatra, osjeća da ti ne izveštavaš kako treba i on i dalje ne smatra to svojim novcem, odnosno tvojim novcem kao novcem građana, nego nečim svojim, čime će on nagraditi ili ti oduzeti zbog načina na koji izveštavaš. Na taj način, koliko su u teškoj situaciji, pa vi vidite, novinari prestaju da budu novinari. Na lokalu se bave još nekim drugim stvarima. Zamislite koliko onda teško biti novinar ako vi uzmete 30, 40, 50 hiljada ili ne radite nigde, već morate raditi recimo kao prodavačica,
u prodavnici, a da, eto, vodite svoj neki mali portal i da se pitate da li uopšte mogu, jer recimo nikad ne dobijete na konkursu, za neka osnovna sredstva, ne za rad, nego prosto za produkciju nekog materijala koji je koristan u toj zajednici, što jeste suština te količine novca. A s druge strane treba da vodite onda i računaju o napadima. Iste te osobe, recimo, imaju po nekoliko ozbiljnih verbalnih pretnji, fizičkih pretnji, napada, pa zašto bi se onda time i bavio na kraju krajeva? A ovo što Stevan kaže o time da završimo ovaj deo, u vreme kada ozbiljna kriza udara, mi smo imali veliki broj novih medija, koji sad, da li se preliva određeni broj ljudi u tim medijima, verovatno da ne, jer vidite da ne raste broj uposlenih novinara. Da su to ljudi koji i dalje rade ili ne rade uopšte, ili su to mediji, mali portali, gde samo jedna osoba, ako je uopšte i zaposlena, verovatno je vlasnik i ništa više, ali ulazi neki novac, a sa druge strane, kakav materijal i program proizvodite? Nikakav. A na koji način sad to da probamo nekako na koji način mediji koji eto žele da zadrže to, da pišu kritički recimo i to, na koji način mogu da se odupru, ako uzmemo u obzir te i političke i ekonomske pre svega pritiske, naročito to, ako mediji nemaju više, neće niko da se oglašava kod njih baš zbog tih političkih pritisaka, oni su prinuđeni, ne znam, da zavise od opet klikova, ako imaju više klikova, opet će se pojaviti neki od oglašivača i samim tim su prinuđeni da menjaju svoj način rada. Na koji način sad mediji mogu da zadrže sebe, a opet da se odbrane od tih pritisaka i da prežive u krajnjem slučaju? Pa, mislim, komplikovana je stvar, stvarno. Kad ste pomenuli te klikove, ja mislim da je ovaj pošteni deo medijske zajednice zapravo naseo na igru velikih igrača. Ja mislim da to što smo i mi krenuli da jurimo klikove i da mi shvatamo da je poštena raspodela tog nekog novca koji se nalazi u online sferi jedino po broju impresija, mislim da je to pogrešno. Mi smo prosto leteli u tuču gde ne možemo da pobedimo, zato što mi imamo ozbiljne redakcije, imamo ozbiljne novinare, pravimo ozbiljan sadržaj, da bi napravili ozbiljan sadržaj potrebno je neko vreme. Takmičimo se sa medijima koji imaju 2-3 zaposlena, koji imaju robote koji na ključne reči pokradu po 2 pasusa, boostuju to sa po 100 evra i to ide. I onda naravno da će vreme imati 15.000 klikova dnevno, a oni tog dana 1,5 miliona. A mi i dalje kao na Gemiju smo pa kao, super, sad smo 45. bili smo 65. Nije super, mi ne možemo da stignemo to. Ja mislim da bi bio naš zadatak da mi zapravo počnemo da pravimo pritisak na agencije, da objašnjavamo zapravo, da pričamo o ciljnim grupama, da pričamo o načinu rada, da pričamo o kvalitetu sadržaja gde će ljudi da kliknu. Zato što ja mislim da na te dobar deo najtiražnijih, najposećenijih sajtova, da su to prosto, to nisu kupci. Dosta je glupo da njemu izlazi oglas za nov auto. Taj neće kupiti nov auto u dogledno vreme. A mislim da publika danas, recimo, ili vremena, vrlo verovatno planira da zameni auto. Tako da mislim da smo mi zaleteli se u jurenje impresija, a bez da smo napravili neki dogovor, ajmo koliko je to portala koji učestvuju u raspodeli, ajde od 50. na gore. Pa tu ima sigurno 7-8 igrača s kojima možemo mi da se dogovorimo, pa da kažemo agencijama, ovo je u redu, ali kao vodite računa koji proizvod gde ide. A mislim da kad pričamo o klikovima, kad pričamo o drugim, to je bukvalno preživljavanje i snalaženje iz dana u dan. Ja dolazim iz vremena, sad u vremenu je kriza koja traje 32 godine. Mislim, nikad nama nije, pa smo zato malo i žilavi, malo smo otporni na to, ali ne mogu da kažem da nas ova tekuća kriza koja traje 10 godina, koja se odnosi na deregulaciju medijskog tržišta, zato što je nama u 2013. godini raskinuto nekih 5 ili 6 ugovora, gde su bili, lupam, Službeni glasnik imao tender, mi se javili, pravimo dodatak na 8 strana, predstavljamo Vinavera, mislim, gde je bolje mesto da se predstavlja Vinaver, ne nego u vremenu, nemam pojma, i onda su oni sa promenom, kako to ide kao ratni plen, javna preduzeća i sve to, oni su bukvalno na pola ugovora presekli te ugovori, iako mi nismo bili vezani za prethodnu vlast i oni su stalno nešto bili ljuti, slali neke poruke, ali to nije bilo ni naliku ovome, njihove poruke su bili, pa zašto morate vi da kritikujete ovu temu, ali mi smo kao kritikujemo zato što smo mediji, pa kritikujemo, šta sad ima veze. Ali ovi su to bili brutalni zato što je bilo jasno da sa tom tehnologijom vlasti mediji moraju da budu ili poslušni i da rade
za tu vlast, a ovi koji nisu poslušni ili će nestati, ili ćemo ih držati u tom nekom malom rezervatu. Tako da nema tu neke velike mudrosti, mi smo se malo prebacili na to projektno finansiranje u smislu daljeg razvoja, što digitalnog sadržaja, što nekih drugih elemenata koje nam daju priliku da zaposlimo neke nove i neke mlađe ljude, i to je ono način kako smo mi na niskim ciframa sa vrlo malim platama, ali opet, ja mislim da svaki novinar vremena ujutru može da se pogleda u ogledalo i mislim da ima osjećaj, s pravom ima osjećaj da radi novinarski posao onako kako treba, a to opet nije malo, ja mislim. Pa, dosta se uloga medija i načina koji se prosto iznosi sama vest i izveštava promenio i usled ovih novih, recimo, sistema telekomunikacija, odnosno načina na koji uopšte predstavite nešto, ipak je pomoglo, olakšalo i ovim novinarima koji su i medijima koji žele da opstanu, zato što za relativno mali novac, da kažem opet baveći se nekim drugim poslom, vi možete da odvojite vreme i da, evo recimo dajem primer lokala, ukoliko ste zaista iskreni i zaista vodite računa o tim ozbiljnim potrebama lokalne zajednice i građana, građani će vas i pratiti. Ne moraju oni politički da vas poštuju ili mogu da se plaše, ali niko im ne može zabraniti da oni kliknu i da uđu i da pogledaju to, pročitaju. Znači oni moraju da ostanu pre svega uporni. Ima dosta načina, od nekih biznis modela kako da vi kroz obavljanje neke druge delatnosti zapravo finansirate, a da ne budete prosto zavisni od tog projektnog sufinansiranja. Meni se nekako čini da su ti mali mediji dosta okrenuli ka sufinansiranju. I da to u jednom momentu postao jedan izvor finansiranja koji onog momenta kad prestanete da izveštavate kritički može i da nestane. Naravno, to nije situacija u možda svakoj, recimo, lokalnoj samoupravi ili još bolje na nivou, recimo, Republike, ministarstva, gde će vam i dati neka sredstva, ali na lokalu to zaista može da bude jako vidljivo i opasno. Ali onog momenta kad vama treba 200 ili 300, 400 hiljada dinara i vi zbog te cifre, recimo, dovodite u pitanje svoj rad, onda je zaista ogroman problem. Znači, postoji nekoliko načina, ali mislim da je jako važno da ostanu verni potrebama građana, samog lokala, i da će prosto da im ovi načini komunikacija danas zaista omogućavaju da opstanu sa jako malim nivom finansiranja. Ali sa druge strane, šta mi zapravo radimo? Dokle god vi njima pokazujete, šaljete neku poruku, evo kao što idemo u Vranje, kao što ćemo da idemo i druge gradove, da će oni biti fizički, verbalno pre svega zaštićeni od onih koji misle, lokalnih recimo šefova koji misle da mogu bez ikakvih posledica da napadaju i da čine, ne znam, nekakva dela. Ako mi te stvari ne pružimo njima, pa onda će i oni nestati. Ukoliko ne ispitujemo, recimo, to projektu sufinansiranje ili neke druge modele koji im, recimo, uskraćuju pravo da uopšte budu finansirani, pa naravno će oni odustati. Dokle god mi šaljemo ovu poruku, ja mislim da oni mogu da nastave da rade, jer ipak imamo određeni broj tih medija koji stvarno neće da odustanu, jer znaju da neko stoji iza njega. Tu pre svega mislim na asocijacije, udruženja novinarska i sve one grupe koju daju tu vrstu podrške. Još jedna stvar, samo da dodam. Kada su velike krize, recimo početak pandemije, svi mediji koje smo sad pomenuli, N1 i Danas i Vreme, imali su odlične posete na portalima i odlično su se prodavali naše novine, a mislim da i danas isto se jako dobro prodavaju. I to pokazuje da u kriznim trenucima ljudima treba proverena i tačna informacija i znaju gde će da je nađu. Tako je, okrećeš se izvoru informacija koji ti garantuju. Zato što je ovo sve bilo isto, ovo bilo kao 99. za vreme rata. Prosto svi su imali iste informacije koje idu iz istog izvora i onda ljudima je trebalo više, postoje strah od nepoznatog. I onda su bukvalno dolazili. Mi smo imali rekord, mi smo tada, ja mislim da to verovatno, ja sam 20 godina u vremenu, ali mislim da se nije dešavalo da plate isplatimo od prodaje novina. Tad smo isplaćivali plate od prodaje novina, zato što su ljudi imali potrebu da shvate šta se stvarno dešava. Ono što mislim da smo mi malo, zato što gledamo u tom nekom svom mehuru, pričamo sa ljudima koji misle, ljudi o politici i u nekim društvenim procesima nisu na taj način zapitani kao evo nas ovde, troje četvoro sobe. Prosto njih to ne zanima, ljudi imaju neke svoje živote, svoje probleme, ali kad dođe kriza, oni znaju gde će da se informišu na kvalitetan način. Vratio bih se malo na medijsko tržište, koje smo pomenuli. Evo sad, kako ste rekli to, da neki mediji imaju taj moment gde za 200-300 hiljada može da im se desi da se ugase,
a s druge strane sad imamo i te neke velike medijske gigante i čini se stvorio taj neki jaz na medijskom tržištu. Zanima me koliko netransparentnost, recimo, informacija i podataka o medijima može da bude, recimo, podložno tle za različite manipulacije? Pa može, naravno. Ja mislim da prosto, gdje ja opet u svom nekom optimizmu, ja mislim da mi sad idemo u neki period konsolidacije. Mislim, prosto ne vidim opravdanje za taj broj televizija koje su sad. Prvo da krenemo od televizija. Ne vidim, iskreno da budem, razlog za postojanje ni ovo broj štampanih medija. Dakle, zlatno doba ali prosto 2004. do 2008. do velike svetske krize, dolazile su banke, dolaze telekomunikacijne kompanije, tržište marketinga je raslo preko 100% godišnje. I tad je postojalo 3 nedeljnika. Znači, NIN, Vreme i neki se pojavi pa proba pa nestane. Sad imamo samo u toj sferi, imamo, ja mislim, 6 političkih nedeljnika. Onda idemo na infotelevizije. Infotelevizija po prirodi stvari ne može da zarađuje. Mi sad uzmemo daljinski pa krenemo koliko ima televizije koje izbacuju uglavnom news program. To prosto nema... Suštinski su infotelevizije. Tako je, tu nema šta. Tako da ja mislim da mi sad idemo u pravcu neke konsolidacije, da različiti projekti koji su se iz različitih interesa i motivacija otvarali, ja mislim da će to malo da počne da se sažima, da će se od 3 praviti jedno, ali to ćemo da vidimo, ali netransparentnost, nisam stručnjak za transparentnost, ali mislim da je ključna stvar transparentnost. Mi ne znamo ko je vlasnik čega, ali doslovno, znači mi imamo taj APR, imamo registar medija, ali tamo možemo da stavimo šta god hoćemo. To prosto nije, ja sam gledao tamo šta su ljudi sve stavljali kao tiraže, znači to su neke brojke, vidi se neki ljudi šalili, ali prosto nema nikakve kontrole, ja sad ne znam kako bi ta kontrola trebalo da izgleda, ali prosto netransparentnost vlasništva u Srbiji je ogromna. Mi znamo da je Pančevac kupio, znači list sa jednom ozbiljnom tradicijom, lokalni je kupio onaj neki Autozoki, ili tako? I sad, da li je to stvarno Autozoki ili je to neko iz Autozokija? Mi ne znamo ko je vlasnik Novosti. Je li to stvarno taj čovek iz Smedereva ili nije? Ne znamo ko je vlasnik Politike. Ne znamo 20 godina ko je vlasnik Politike. Tako da mislim da su to ogromni problemi, ali i tu mislim da to pitanje se sad i ne otvara. To prosto ne postoji, zato što sad imamo nekoliko linija fronta koje su akutne, time se niko ne bavi. Ali mislim da je to ključna stvar. I da vidimo kako, ja mislim da je stvarno u javnom interesu da se zna ko je vlasnik Novosti. Ili nekih televizija koje se otvaraju onako, velikih medijskih grupacija koje isto mi ne znamo, ima nešto upisano u APR-u, ali nisam sklon da verujem. I to u smislu stvarnog vlasništva, a ne onog registra stvarnih vlasnika, nego zaista stvarnog vlasništva u realnosti. Naravno, transparentnost je ključ za oporavak sistema, za uvođenje reda, za funkcionisanje institucija, za rad institucija, za odgovornost pre svega, jako važno. Ajde se ne sad samo, evo recimo zbog nas trojice ili zbog nekog ko se time bavi ili razume, nego zbog samih građana da probaju da povežu ko su zapravo vlasnici, odakle može da ide određena informacija i šta se time zapravo šalje. Apsolutno, kao bilo kojoj oblasti, dok nemamo punu transparentnost, javnost podataka, mi nećemo imati apsolutno ni oporavak. Jer dokle god toga nema, vi onda imate plodno tle za određene malverzacije, kalkulacije, jer iskreno, ako neko želi da to prikrije, postoji razlog zbog kojeg to prikriva. Ili zašto zaista ne prikazuje stvarnog vlasnika. Ali s obzirom na način na koji se određene informacije kreiraju, plasiraju, vi zapravo možete da vidite, ako bi se uradila neka ozbiljnija analiza, vi zapravo zaista možete da vidite iz kog pravca ide podatak o tome ko zaista stoji iza tih novoosnovanih medija. Pričali smo o tim pritiscima na medije, više o tim ekonomskim. Sad ih malo pričamo o toj cenzuri i autocenzuri. Mi smo baš na Facebooku sproveli anketu, među čitavcima ovako neformalnu anketu, gde je više njih reklo zapravo da smatra da više postoji autocenzure u našim medijima, konkretno. Pa me zanima, eto, kako se vama čini to razmišljanje njihovo i kako biste uopšte objasnili taj fenomen autocenzure? Meni deluje da su potpuno pojednostavljene stvari. Zna se ko su dobri momci, zna se ko su loši momci.
i da to stoji tako. Ja mislim da nema nekog urednika koji će u nekom tabloidu da vrati tekst koji je neutralan, da kaže, aj malo ovo zaoštri i to. Ja mislim da ljudi koji rade tamo, da oni vrlo dobro znaju postavku stvari, a da im se to crda, pošto je čitav mehanizam kako se, znači, NUNS, loši momci, nema tu sad, prosto nema dvojbe, nema autocenzure, stvari su postavljene. Znači, kad pričamo o autocenzuri, to je kao da kaže glavni urednik, nemoj da dirate ovu kompaniju, oni su nam oglašivač, kao nećemo da pustimo ovo. To bi bilo, ali to u nekom drugom svetu, ja mislim da ovde prosto, pa ste, vama Informer ima onaj podlistak potrošač. Znači, i sad to se zove da pomogne ljudima da ih neko ne prevari. Zapravo je to alat za iznudu. I to mogu otvoreno da kažem. Znate, tu imate one naslove, pala Ikeina polica i ubila dete. Ja mislim da se to nije desilo, kao što nego je samo način da oni zaprete ovima koji neće da im daju oglas. Možda su posle dali jasnens kako stvar dalje odvijala, ali kao stvar je toliko usavršena i toliko je negde notorna, da tu kao sad cenzura, autocenzura, to možemo pričamo o većim sistemima. Dakle, mene zanima kako stvari funkcionišu na nekim većim televizijama i sve to. A ovo o čemu mi pričamo, o čemu se bavimo, ja mislim da tu nema. I to isto možemo da pratimo kroz velike teme. Evo, rat je u Ukrajini, prosto i da vidimo kako ko izveštava o ratu u Ukrajini. Ako imamo blokove televizijske u centralnim informativnim emisijama, gde je 75-80% vremena tog bloka izvor je Moskva. A onda kao imamo malo na kraju, pa kaže, evo, rekao nešto i Zelenski, kao tvrdi ministarstvo odbrane, i onda smo kao mi, to je kao okej. A sad ja ne mogu da prepoznam da li je to neka cenzura, autocenzura ili prosto zna se pravac. Meni to tako deluje oko ključnih stvari, kao zna se pravac. Imate i neke dnevne listove i portale koji znaju da budu malo kritični prema vlasti, ali onda malo uzmemo pa uradimo analizu za koju nam treba bukvalno da otvorimo te novine jednom dnevno 7 dana. Ključni ljudi nisu meta kritike. Pod kritikom mogu da budu neki ministri i neki procesi, ali ti procesi ne mogu da budu ključni procesi. Znači, kao ovo se ne dira. Da ne kažemo o tiražnim novinama koje nisu Savamalu pomenule, sem kad ima oni protesti kojih je bilo 4-5, pa ima negde na beogradskim stranama fotografija i kratak tekst, održu se protesti, kao to je to, ali bez ulaženja u suštinu, je li nešto tamo srušeno, kako je srušeno, da ima cela ta operacija koliko košta, ne sad ne pričamo o rušenju, nego o eksproprijaciji, o zakonima koji su preskočeni, o firmi koja je osnovana za 500 dinara, a bavi se projektom koji je težak nekoliko milijardi, znači kao prosto se nisu bavili. I onda to bi moglo da bude sad cenzura. Cenzura je termin u slučaju rata, u slučaju nekih vanrednih situacija, pa onda država propisuje šta sme, šta ne sme, tako da je ovo tu negde, ja mislim, između. Ne kaže sad, to znam ne iz svog iskustva, ali iskustva svojih kolega, kad je 99. naslovne strane i novine su se nosile kod tadašnjeg ministra informisanja Vučića i on bi pre nego što ode u štampu prelistavo te novine. To mu se izgleda mnogo svidelo, pa je nastavio da prelistava i kasnije. Tako da, kažem, ja mislim da to negde između. Nije to ni klasična cenzura, nego je tu neki pritisak, ali pojednostavljeno gde se zna loši momci, dobri momci i to funkcioniše tako. Ima tu isto, kad pogledamo naslovne strane, to je isto meni fenomen, to moj drug Radmilo Marković često zna da okači na Twitteru, pa svi urednici su došli na istu ideju, kad stave znači, bukvalno na svakoj naslovnoj strani imamo 3 iste teme i po 3 ista naslova koje su glavne stvari. Kako sad to zovemo? Ne znam, ja mislim da to nije cenzura, svakako, ali da je ta nevidljiva ruka države koja upravlja medijima. Ja generalno mislim da postoji. Postoji, to sam naročito primetio u razgovoru sa novinarima ili urednicima u lokalnim medijima i opet vraćam se na te faktore koji utiču da novinar ili neki urednik malo razmisli pre nego što neku temu kandiduje ili piše o nečemu. Evidentno opet taj ekonomski faktor, s druge strane neotpornost recimo na pretnju ili na napad ili što je još važnije, neadekvatna reakcija, pre svega od organa, s druge strane možda i nas kao neko ko bi trebao da ih zaštiti. Evo recimo, ja nisam novinar, ali kada razgovarate sa njima, istraživački novinari su odlučni jako u tome da zaista ostanu uporni u tome i da pišu, ali vidite neke posledice. Imate slap tužbe.
Naprimer, ti ljudi sad razmišljaju šta da rade, koliko god mi sad stojimo u njih, ali ni vrhunski advokat ne može da vam pomogne ukoliko je sudija rešio da tako osudi ili drugi stepen da to potvrdi. I vi tu ne možete ništa. I vi onda ulazite u dodatni trošak da nešto plaćate, neka se praksa kreira, njima se šalje neka poruka, on može to ponovo da napiše nakon toga, ili može da razmisli pa da ne napiše, je li tako? Tako da ja mislim da ona postoji, da je negde možda i prikrivena, imate neke meke varijante, ali da autocenzura u nekom delu zaista postoji. I da, nažalost, određeni novinari možda i prestaju da se bave time zbog toga što... Evo sad recimo jedan primjer, nije uopšte vezano za novinar. Evo recimo, moja gostovanja uglavnom su recimo na televizijama koje kritički se odnose prema vlasti, ja sam neko ko zapravo govori u stanju u medijima. I sad imamo ljude, naročito ljude iz, recimo naše ljude koji živaju u inostranstvu, koji mene pitaju, dobro, koliko je tebe neko platio da ti pričaš na N1? Čovječe, ne mogu ti objasniti da te niko ne plaća. Ja to govorim ono što mislim. Zašto ti ne razmisliš o tome šta sam ja rekao, šta sam tačno, da mi razgovaramo o onome što je tačno rečeno. I onda mi vidim, ponovi se to 50 puta. Odakle vam uopšte takva ideja? I sad, neće kod mene kreirati bilo kakvu misao da odustanem. Ali vi razmišljate o tome, kako ti zapravo, da li ja onda stvari neke vidim kako treba ili ne, hajde ne razgovaramo o tome gde se ti konkretno pojavljaš, nego šta govoriš, pa da merimo to. Ne, njima je to usađeno, oni nas prosto vide kao neku vrstu plaćenika, saradnika i mislim da te stvari jako puno ostavljaju posledice recimo na novinara. Ja neću biti direktno napadnut, ali novinar hoće. I onda nije čudo što posegne u nekom momentu za sopstvenom nekom cenzurom. Šta će da piše, šta će da uradi, koju će temu da obrađuje. I preko toga, izvinjam se samo, ali pazite, 10 godina traje ova postavka. Dakle, generacije novinara stasavaju, dolaze iz fakulteta. Sva je prilika da ljudi koji su diplomirali novinarstvo i počeli se baviti zadnjih 3-4 godine, nikad nisu u životu čuli vesti koje ne počinju sa Aleksandar Vučić je ovo ili ono. Mislim, putujemo pa možemo da slušamo u radiju, u kolima radio u Hrvatskoj, recimo, tamo se ne pominju ni Plenković, ni ovaj drugi. Izvini, Stevane, ovde na sat vremena imaš na muzičkim radijima, imaš na sat vremena vesti, imaš 3-4 vesti gde se tebi konstantno... Tako je. Znači, sad ljudi u praksi treba da proizvode nešto, a što ne treba da bude, zato što kao sigurno da svakog dana nema razloga da prvi head bude Aleksandar Vučić je ovo ili ono. Tako da to ulazi, to znači nije samo sad cenzura kaže ti urednik ili kaže ti neko drugi, nego prosto ja mislim da to postaje mindset, zato što jako dugo traje nenormalnost i kao ljudi to upijaju, naravno, kao učimo TV. Prosto upiješ, ti protiv toga se boriš, ali upijaš. A da li mislite sad eto da kao obični građani, recimo, koji nisu toliko u medijima, koji samo eto prate takve informacije, da li mogu da naprave tu neku razliku? Ajde, imamo ove otvoreno prorežimske medije, ali malo pre ste pomenuli te neke medije koji nekad i napišu nešto kritički, koji se kao drže na nekoj sredini, a da li mogu građani da prepoznaju taj upliv u vlasti u medije u takvim situacijama? Ja se plašim i tu nekako stalno gledam šta smo mi pogrešno uradili, zato što mi nismo uspeli da prenesemo važnost teme slobode medija do građana. Ja mislim da građani, različite naše akcije, nešto kad se nešto dogovaramo, pa 3. maj, pa ne, i sad nikako da dobacimo, da ljudi da učestvuju u tome. Kao ljudi će da podrže KRIK kad je nešto u opasnosti. Ljudi doniraju novac, zainteresuju, ali kad medij nije u očiglednoj opasnosti, ljudi su potpuno pasivni. Tu mislim i na našu publiku, ljudi koji dolaze po sadržaj kod nas. Kao mi nismo važnost toga koliko, mislim da to je bio jako dobar potez kad je N1 i Nova kad su ugasili na 24 sata svoj program. Zato što mi pričamo jako dugo o mraku, ali taj mrak ima više nijansi. I onda mislim da ta 24 sata bilo dosta jasno da možda bude i mračnije. Kad nemamo te dve televizije, koje opet su stožer nekog normalnog i kvalitetnog informisanja, kako se mi osjećamo kad s daljinskim rukama, ali nema vesti. Raspričali smo se o prođe sad vremena, trudim se da skraćujem. Slobodno. Ja bih se vratio malo prije na ono što ste vi rekli, učinilo mi se nekako beznadežno, kako ste to rekli, naročito na lokalu, ti neki pritisci kao na koji način uopšte mogu mediji ili novinari da se odupru tim pritiscima, koje mogu da se obrate, ko može da im pomogne u takvoj situaciji? Pa pre svega, eto, tu vidimo ulogu nas, asocijacija, udruženja, koji smo u nekim oblastima uspeli da podignemo na određeni nivo.
Sad, sa aspekta onoga čime se bavimo, logično je da sigurnost vam je najvažnija, jel tako? Prvo da budete živi i zdravi i da vam ne preti nešto. Sad, za financije ćemo se snaći. Međutim, ono što recimo vidim kao trend jeste da ljudi sad jako vode računa o tome koliko će da zarade od toga. Jer ti moraš da prehraniš porodicu. Ne moraš da kupiš automobil, ti moraš nešto da uradiš. Možda si se navika, možda si 2 puta dobio neki projekat kroz projektno sufinansiranje, pa ti se sad to, ne mogu da kažemo sladilo, ali koristi od nečeg, možda produkuješ neki program da neku drugu količinu novca potrošiš da normalnije živiš. I mislim da su jako postali zavisni od toga, jer prosto podigao se životni standard, mnogo je skuplje, mi jednostavno neke stvari ne možemo više da priuštimo u odnosu na ovo što zarađujemo i onda ti vidiš da se on posto bori i grca, da će možda da obrati više pažnju, a šta može da odabere? Da ne pišemo nečemu, da možda da ugasi medij pa se bavim nečim drugim. Ja generalno mislim da je oslonac pre svega, treba da bude pre svega u udruženjima i asocijacijama, da mi njima u onoj meri u kojoj možemo da pružimo podršku, da mi sebe stavimo možda u prvi plan, da oni ne prime na svoja pleća taj udarac kako bi mogli da opstanu. A što duže opstaju u takvom rikošetu i haosu, mislim da postaju sve jači. I tu imamo zaista primer nekoliko tih manjih medija koji, opet kažem, mislim da bi trebalo i mi da utičemo, da ih naučimo da o nekim možda biznis modelima koji neće toliko zavisiti od recimo oglašavanja, od sufinansiranja, pre svega neki iskoriste taj klik koji imaju kao mogućnost. Ja se sa tim ne slažem, naravno, ali što kažete, to se mislim, jasno je da to na neki način plaća i osigurava opstanak, tako da... Radimo neke konkretne stvari. Prosto imamo različite projekte i onda idemo po lokalnim medijima, obilazimo lokalne medije i sad iba razgovaramo. Ne sad mi sve znamo o medijskom poslu, pa ćemo mi sad njih sve da naučimo, ali neke savete, od pravnih saveta pa do toga kako se pišu projekti, šta su važne ključne reči te godine za pravne podrške. Pravne podrške, da, to radite vi perfektno. Ali prosto govorimo im gde su izvori novca. Naravno, neće to lokalno preduzeće da se reklamira, javno preduzeće da ne govorim, ali prosto pokušavamo u par sati da prosto dođemo već sa snimljenom situacijom i kažemo, probajte ovo, jeste se javljali na taj grant, jeste se javljali ovom donatoru, mislimo da ima potencijala i uvezujemo se na jedan način, sad već ne kao asocijacija, nego kao vreme, tako da naš sadržaj koji je iza paywalla njima dostupan besplatno. Mogu da to koriste, imaju šifre, mogu da to koriste ako misle će to podići njihovu čitanost i sve to. A sa druge strane, mi koristimo njihove resurse kad se nešto desi u Kragujevcu, bolje da to piše neko iz Kragujevca nego da to piše neko iz Beograda. I onda imamo tu neku, čini mi se, zdravu razmenu koja će se tek, nadam se isto, razvijati u godinama ispred nas. I ona scena kad smo bili u Vranju na suđenju protiv tog lokalnog kriminalca, ta vrsta zahvalnosti ljudi koji su tamo zbili u velikom problemu, to nema cenu. Znate, to isto u Podrinjskim, kod Isidore smo bili. Tako da, to prosto neko shvati da neko mari. I da je neko prešao neki put i sedeo tu na tom suđenju i bio izložen tim, mogu kažem, pretećim pogledima tih prijatelja. Ne samo čak i pretnjama, recimo Vranje je primer pretnji Veranu i Ljilji. Jeste. Mislim da i to znači i mislim da je negde budućnost u još suštinskijem povezivanju. Da li je to razmena materija, da li je to razmena znanja? Mi ovo što radimo preko asocijacije, to je razmena znanja. Nešto mi naučimo od njih, ali potrudimo se da donesemo neke sveže modele, da oni malo izađu iz te kutije, da je samo jedini novac za sufinansiranje koji se nalazi kod države. Pa nije, ima još nekih mogućnosti, pa razgovaramo na taj način. Izvini, samo da dodam, videli smo tu jednu jako dobru stranu, gde mi možda probamo da pritisnemo, preuzemo taj deo odgovornosti, pritisnemo lokalne institucije, da mi proverimo, da mi probamo da povežemo, uspostavimo kontakt, da oni vide na tom nivou, recimo, da će ne samo da će se neko založiti, nego da će neko ozbiljno da krene da pritiska, jer oni drugačije ne mogu da opstanu. Ukoliko se povlačiš, nema šanse. Na kraju ćeš prihvatiti tu igru neku ili možeš da opstaneš u tom domenu u kom ti se oni prosto dozvoljavaju da se krećeš ili se sklanjaš. Da, to pomenuli ste ta kao udruženje i asocijacije kao nešto kako bi mediji mogli zajedno da se bore,
Ali recimo, šta mislite o sindikalnom udruživanju, recimo sindikatima unutar medija, koliko bi oni mogli da zaštite recimo same novinare? Recimo od tog nekog pritiska sa vrha, recimo ako se novinari udruže u neki sindikat, da li bi mogli da se izbore za neka svoja prava i za glas? Pa možda će sad zvučati previše liberalno, ali ja mislim da je malo rano za tu temu. Ja mislim kad mi na dnevnoj bazi se borimo protiv te sile, borimo se protiv te vrste pritisaka, te vrste problema. Ja mislim da bi to bilo malo, mislim, naravno sad svaka organizacija ima pravo da odlučuje o svojoj budućnosti, ali ja prosto mislim, znajući situaciju u, ne znam, 3-4 nacionalna medija, da bi to bila tema koja zahteva prethodnu konsolidaciju. Zato što ja mislim da ovde tih koliko ima, 10-ak, 20, ne znam koliko, 20-ak profesionalnih medija u Srbiji, ja mislim da nije to da poslodavac izrabljuje ljude. Ja mislim da je prosto takva situacija. Znam neka sindikalna rešenja bez sindikata, gde se ljudima deli neki novac nedeljno, zato što kao tako pristiže pa se tako deli. Mislim da moj doživljaj sindikata, to je kad su zaposleni u problemu od nekog gramzivog poslodavca. I onda se ljudi organizuju da bi se usprotivili tome. U velikoj većini medija o kojima mi ovde govorimo, profesionalnih medija, nije ta situacija. Ne vozi vlasnik kola o 100.000 evra, a ljudi imaju 150 evra platu. Prosto nije ta, ni u lokalnim, ni u nacionalnim medijima. To je prosto moj utisak. Takođe, nažalost, ni baš medijska struka i medijska branša ne dobija ono što očekuje od sindikata, ali opet vraćamo se, ovo što i Stevan kaže, govorimo o medijima koji poštuje etički kodeks, koji u onoj meri u kojoj mi to naravno očekujemo, a mislim da to sad nije toliki problem, naravno jeste granski kolektivni ugovor, jako puno problema tu postoji, ali u ovom momentu sindikati nisu kadri da na taj način to iznesu, meni se čini, i opet vraćam se na ovo što Stevan rekao, moj prosto doživljaj i moj lični doživljaj, eto, ajde sad sa pravne strane, to je dosta složenije, ali čini mi se da u ovom momentu udruženja dosta više pružaju i asocijacije, tu vrstu podrške koje bi čak i trebali da očekujemo od strane sindikata. Evo, za kraj bih vas pitao za Ministarstvo informisanja, eto, to je kao novitet neki koji smo dobili, koje se odvojilo, pa sad ste primetili neke promene u radu možda tog, da li je došlo do nekog poboljšanja? Pa ja mislim da je to u suštini jedna kozmetička promena. Ja mislim da će, recimo, ljudi koji se bave proizvodnjom radio programa imati korist od toga, zato što je to srodna delatnost. Ja shvatam da je Ministarstvo informisanja suviše malo da bi bilo samo, da tako kažemo, da bude samo Ministarstvo za informisanje, ali ništa tu suštinski ja ne vidim da se, i opet mi zavisimo zapravo od državnog sekretara, kao što nismo imali u prethodnom sazivu, mi nismo imali državnog sekretara, mislim da je Nino Brajević poslednji državni sekretar koji se u ministarstvu, nema veze šta bi, da je to kultura, informisanje ili sad kako se zove, telekomunikacija i informisanje. Mislim da je ključna stvar tu, pošto to ljudi vode ta ministarstva koje nisu iz medije, ne razumiju dovoljno medijske probleme i ključna figura bi tu trebalo da bude državni sekretar. Mi smo pitali, ministar nas je zvao na sastanak predstavnika asocijacije udruženja i to jako brzo po postavljenju, mislim, neki 5-6 dana nas je zvao na sastanak i prvo pitanje naše je bilo da li planirate državnog sekretara i ko će da bude državni sekretar. Pošto ćete tu vidjeti, tako bi se jasnije videla namera stvarna. Ako bi to bilo neka figura koja je, kako da kažemo, dolazi iz medija, razume medije, zna zašto je važan kodeks, zna zašto je važan Savet za štampu, mi bi svakako to pozdravili. Ovako, gde se u medijskim pitanjima bave kabineti, to mislim da je to najveći problem. Znači, ni ministarka Gojković, koja je vodila informisanje pod kapom kulture, nije se preterano bavila, nego su mediji bili i medijske teme, medijske pitanja su bile izmeštena u oba kabineta, i u kabinet premijerke i u kabinet predsednika. Mislim da je to jako pogrešno. Onda zašto imamo Ministarstvo informisanja ako čovjek koji vodi ministarstvo pod kojim informisanje se ne bavi medijskim temama. Tako da, pitali smo, ministar nam je rekao da ne zavisi od njega, da vlada postavlja sekretara, pa kao sad mi to kao čekamo. Nadam se da će biti imenovan i kažem opet, po tom rešenju znaćemo šta su stvarno namere.
Pa evo, sama oblast kojom je ministar se više bavi stručni, govori vam o tome u kom pravcu i kom smeru ide i delovanje samog ministarstva. A druga stvar, evo daću jedan konkretan primer, imamo radnu grupu Zakon o javnom informisanju i medijima. Kao što znate, u toku je u procesu rad na izmeni zakona i recimo naša predstavnica u grupi je predložila da eventualno sama radna grupa pribavi malo više podataka vezano za, evo sad to su one povučeni nacrti Zakona o unutrašnjim poslovima, vezano za tajnost izvora koje direktno se uređuje Zakon o javnom informisanju i medijima. Konkretno u ministarstvu su odlučili da nema potrebe, da to izlazi van njihovog delokruga, tako da meni je to otprilike poruka u ovom momentu šta mi realno možemo da očekujemo. Znači da se ne prepoznaju neki drugi faktori koji mogu da utiču na urušavanje onoga čime se ti direktno baviš. Tako da ja se nadam da to može da se promeni i da taj pravac prosto može da se promeni, ali ono što trenutno vidim je da nisam siguran koliko ćemo dobijemo. Svakako ne više od onog što smo imali ranije. Tako da situacija onda još beznadežnija. U redu, hvala vam što ste bili moji gosti danas. Drago mi je da smo obradili ovu temu i nadam se da ćemo u budućnosti imati više ovako tema o medijima. Hvala vama na pozivu. Hvala vam. Hvala i vama što nas slušate i gledate i evo iskoristio bih ovu priliku da vas pozovem sve da podržite malo više i da se uključite i da date svoju podršku profesionalnim medijima u Srbiji. Pozdrav. Gledaj. Čitaj. Slušaj. Čitaj, gledaj, slušaj. Danas podcast.